Kada pričamo o značaju vakcinacije na globalnom nivou, uvek moramo da napomenemo da sva deca treba da se imunizuju, vakcinišu sa 95%, najmanje 95% obuhvata, na primjer protiv dečje paralize, malih boginja, zauški, znači da ne bi se desilo da se nagomila osetljiva populacija, kako ne bi počeo prirodno virus da cirkuliše i kako ne bi dolazilo do epidemija. A to je taj neki kolektivni imunitet, beden cilj da se obuhvati 95% planirane generacije, odnosno dece koja treba da prime tu vakcinu. Iz tog razloga ne mogu da ne napomenem da je dečja paraliza koja je iskorenjena u evropskom regionu davne 2002. oslobođene su, zemlje su dobile evropske sertifikat da smo eradicirali dečju paralizu, a da bolest još uvek endemski postoji u Pakistanu, Afganistanu i Nigeriji i da postoji opasnost unošenja, importovanja polio virusa i sada, s obzirom na nepoznati vakcinalni status migranata i uopšte ljudi koji prelaze preko naše zemlje. Međutim, kod nas je izuzetno dobar, odnosno u našem okrugu i u Srbiji još uvek visok obuhvat vakcinom protiv dečje paralize. Bolest koja je do pre 50 godina praktično ostavljala decu u dečja, da kažem, u invalidska kolica, kada se ne bi vakcinisali danas, bi preko 13 miliona godišnje ostalo u kolicima da je paralizovano. Upravo to što mi ne vidimo više sada dečju paralizu u okruženju oko nas, upravo je to rezultat vakcinacije. To je toliko jak, da kažem, učinak na svetskom nivou da sada kada ne vidimo te bolesti, sigurno da nema i straha i zato se roditelji sve manje, da kažemo, odazivaju vakcinaciji za svoje dete ili pak jednostavno pronalaze razloge da odlože vakcinaciju. E, upravo kada ste sad na ovo rekli, moram da vas pitam, kakav je obuhvat obavezne vakcinacije kod nas na našem području? Zavisno od vrste vakcine, rekla sam vam, između 95 i 100% je još uvek visok obuhvat, u manjim opštinama čak i 100%. Međutim, primećen je pad obuhvata za MMR vakcinu. To je već prisutno u Evropi, u svetu, pa i u Srbiji, trend opadanja obuhvata. Na nivou cele zemlje je negde 85%. Kod nas za Pirotski okrug za prošlu godinu je 89% obuhvat, s tim što je u opštinama Dimitrovgrad i Babušnica 100%, ali je niži obuhvat u Pirotu i u Beloj Palanci. U Beloj Palanci iz razloga što je tu dosta romske populacije koje migriraju, odlaze, vraćaju se, ne odazivaju se, a i u Pirotu iz godine u godinu spisak dece koje ostaju nevakcinisane protiv malih boginja MMR vakcinom se povećava.